Daj kapu vamo da te bolje vidim, daj vam kapu. Ne vidiš se tako već. Daj kapu vamo. Hop, odmah da ispadne. Hajde šivaj. Bravo, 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 bravo. Koliko imaš ti godina? Stani malo. Koliko imaš godina? Ne znaš napraviti, hajde. Koliko je to? 1, 2, 3, 4. 4 godine imaš? Ja. Dobro. Hajde šibaj. Hajde malo idole trči. Misliš ovdje? Ja, hajde malo. Tu ćeš past. Ko malo prije. Drži zas. Hajde, hajde, hajde. Pa će biti na guzici. Klizanje. Dođi vam, stani. Gledaj vam. Ne snimimo oke. Gdje su oke? Ne uvijek pravi zuru se ljogar. Hajde šibaj. Hajde gore, trči gore, pop. Hajde, trči gore. Hajde još gore, popsi gore. Bravo. Dođi vam snimimo oke, dođi vam. Oke. Okice. Zube. Jezik.